Četvrtak je pravo vreme za list Zrenjanin, najtiražniji regionalni nedeljnik. Koje nam on to aktuelnosti donosi? Možda će nam najbolje reći upravo Biljana Mandić, urednica sportske rubrike. Biljana, dobroveče, dobrodošli u dan televizije Santos. Šta je to i koje su to neke najveće aktuelnosti iz protekle nedelje koje biste vi izdvojili za našu emisiju? Ja mislim da je tema nedelje da su bili izbori u mesnim zajednicama, izbori za nadzorne odbore i savete. To je obeležilo proteklu nedelju i to je tema kojoj je pozornost posvetio i naš urednik Dalibor Bubnjević, ali i naši novinari koji su istraživali i dobili podatke kolika je bila izlaznost, ko su ljudi koji su izabrani, odnosno koji će voditi te mesne zajednice u narednom periodu. Osim toga, donosimo intervju sa direktorom tehničke škole Milinkom Babićem. On govori o obrazovnom sistemu, problemima u prosveti i o onome što se dešava, što je aktuelno u školi u kojoj je direktor. Jedna od tema koja je okupirala građane ovih dana jesu i računi koje su dobili, a odnose se na odvodnjavanje. Mnogi i ne znaju o čemu se radi i zašto to treba da plaćaju. Naši novinari su se potrudili da istraže gde ide taj novac i zašto se koristi. Jedan vrlo zanimljiv tekst koji bih preporučila našim čitaocima nalazi se na stranici reportaže, a odnosi se na najstariji automobil u Zrenjaninu, a to je Citroen C4 koji je u vlasništvu porodice Milorada Stanulova. Osim toga, naši novinari su tražili odgovor na pitanje koliko stres i nemaština utiču na duševno zdravlje građana. Odgovor na to pitanje pokušali su da nam daju doktorka Jadranka Džomba i doktor Tihomir Papić. Hoće li nas iznenaditi istraživanje? Pa ja mislim da neće, ali da svi oni koji žele nešto više o tome da saznaju, dobro bi bilo da pročitaju tekst u našem novom broju. Svakako. Izbor za ličnost godine još uvijek u toku. Jeste. Mi smo objavili listu sa ličnostima koje su predložili naši čitaoci. Tu su zastupljeni 7 oblasti i svi koji žele da glasaju treba da popune kupon, da zaokruže ime, to je broj ispred imena našeg kandidata i da pošalju poštom ili donesu lično kupon u našu redakciju, jer samo od tih glasova zavisi ko će poneti tu laskavu titulu ličnosti godine. I kada će biti proglašenje pobednika? Ja mislim da je proglašenje pobednika planirano negde za januar naredne godine. Hvala vam, Biljana, na ovom gostovanju. Ovo je bilo još jedno predstavljanje najnovijeg broja lista Zrenjanin, koji već večeras možete naći na kioscima širom Zrenjanina.